A ovih dana svi imamo istu dilemu. Šta obući za proslavu nove godine? Bilo da je dočekujete u nekom restoranu, hotelu ili kod kuće, te večeri bi trebalo da izgledamo glamurozno. Kako se obući za doček u restoranu, a kako da se stilizujete ukoliko je vaš izbor doček na trgu? Na ovo pitanje odgovara i daje savete dizajnerka Tamara Jarić. Dobrodošla u 150 minuta. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Evo, nekako znamo da garderoba ne čini čoveka, ali opet na neki način poprava raspoloženje, pogotovo u ovoj novogodišnjoj euforiji. Složit ćeš se sam? Složit ću se, ali bih rekla da odelo ne da čini čoveka, ali definitivno opisuje njegov karakter. Opisuje karakter, da? Tako je, sigurno. A kada govorimo o dočeku nove godine, nekako po defaultu se podrazumeva da su tu negde šljokice, kao jedan modni detalj koji je neophodan. Šta ti kao dizajner savjetuješ? Pa ja kao dizajner savjetujem, evo, ako treba i od sebe da pođem, da definitivno za novu godinu bi bilo lepo, jel te, da se proslavi na neki način i to da se vidi kroz odeću. Tako da, da li su to šljokice, da li je to neka boja, da li je to neki svečani materijal, ali mislim da je lepo da se sredi za novu godinu. A da li se može preterati u tome? Da kažemo, gdje tu neke granice između kiča i elegancije? Kako da ne. I to često je, mislim, kod nas, mislim, svuda, ali kod nas često se to vidi. Mislim da može, ali ne mora. Tako da, i to sad zavisi od ukusa. Svako ima svoj ukus. I što je pokazalo tvoje iskustvo? Da li se više stilizuju muškarci ili žene? To je interesantno pitanje, jer dolazim iz familije gde se kod mene i muškarci vole da se sredi, da se obuku i vole modu i od brata do tate. Tako da ja to imam onako interesantno mišljenje, ali sve ukupno mislim da žene vole više i da više trošimo vremena i na frizuru i na šminku i ovaj... Ipak mi pobeđamo. A kada govorimo za boje, ajde, mi smo pripremili ovde neke kombinacije. Onda bih ja voljela da ti to malo prokomentarišeš. Pa ako se slažeš, ja bih da krenemo ka štenderu i da... Eto, pokažemo našim gledalcima otprilike kakve kombinacije bi bile, ajde da kažem, lepe za novu godinu. Eto, upravo to, da ne bude kiča, da opet s druge strane bude elegantno i da budete primećeni definitivno. Pa kod mene je sve, ja smatram da je sve kako se stilizuje. Znači, evo, tipa, ja volim jednostavno, jel te? I ova neka stvarčica meni baš haljina, slatka. A i ti si sad takođe, ajde da kažem, stilizovana si baš onako, po moje meri, ajde da kažem, onako elegantna si, a opet s druge strane jednostavna. Nema tu neke šljokice, ali sa dodatnim nekim detaljima poput nakita i naočara i ove ogrlice. I opet izgledaš, sigurno bi bila primećena u oči nove godine. Samo tvoje kombinacije. Jeste, hvala ti puno. Ovo sam za vašu priliku sam se sredila. Pa da, ja mislim da je aksesori može. Naprimjer, ja volim da miješam zlato i srebro. Mnogi ljudi to ne vole. A, interesantno, dobro. Da, naprimjer, uz ovo ja bih možda i probala nešto zlatno. Ne znam, nekako... A kad kažeš zlatno, šta bi? Pa zlatan nakit. Da. Ili zlatne sandale, ili zlatne... Ne znam, nekako bih i kombinovala. Ovo mi je isto slatko. Ovo mi se dopada. Jeste, lepe suknje. Da, ovo je uz neke možda cipele ili čizme koje su... kako da kažem, onako imaju više karaktere. Iako je ovo... A kad kažeš više karaktere, da budu onako upečatljivije, da li je to onda do boje ili do modela? Pa ja nisam nešto za previše boje, tako da ja bi nešto jednostavno, ali da onako bude malo seksi, da bude... Da ne bude jednostavno, onako mogu da budu malo. Ovo isto mi se sviđa, na primjer, ali ne znam da li ja bih ovo kombinovala možda uz neku čak i majicu. Majicu? Bele boje? Tipa sa nekom štampom, sad zavisi od prilike gde se ide, ali ko se ide negde gde je opuštenija varijanta, onda mogu da zamislim uz isto neke čizme i neka... A sad da li bi bilo pretjerivanje? Ne, ovo je haljina. Aha, dobro. Izvini. Nego recimo ova bluza, je li ti ovo previše? Kad bi skombinovala sa ovom suknjom? Pa ne, lepo je. Je lepo? Lepo je ovo. Ovo je malo romantično, lepo je. Jeste, lepo je. E, sad da kažem, ajde, šta je tu, da li ima nešto što ti se ovako posebno dopada, pored recimo ove haljine, koje jeste i ima dovoljno, eto, da kažem, šljokica, dovoljno da budete primećeni, a... Ja volim taj ovaj, kako se to zove, znači nisu šljokice u pravom smislu, ali da se malo sjaji. Mislim da je to nekako lepo za novu godinu. A gde bi ovde sad, na primjer, da kažem, preterali? U stylingu. U stylingu može, da. I ova haljina sama po sebi jeste lepa. Jeste. To nije baš moj stil. Nije tvoj stil. Ne.
Čekaj da vidim ovako. Evo, na primjer, aha, da napravimo kombinacije. Na primjer, neka kombinacija. Da li bi, jer imamo neku bluzu ovdje? Evo, imamo ali, bluz. Ali bi bilo ovo previše, na primjer? Za mene da. Zašto? Zato što ovo perje poziva na show, poziva na neki kao kabare. Karneval, kabare. I onda kad ukombinujete s ovim, onda izgleda onako previše. I zato treba da se i materijali teksture mišaju kako treba. E sad, velika je razlika ako proslavljam u restoranu, recimo, ili tako na trgu. Je, tako šta, šta bi savjetovala za trg? Pa, za trg... Kada si na polju? Za trg, za trg... Pa, za trg... To je neke sad. Pantalone, pa, ništa. Pa ne, ako i pogotovo ako ste u kaputu i onda zašto. Jedino možda posle onda idete kući ili ne znam šta, pa kao eto, skinete se pa onda ima nešto onako specijalno. Pa da li to fokus zapravo treba bude na jakni? Tako, na kaputu? Tako je, na jakni treba. I na šminka također da bude. Pa da, aksesori, rukavice, može tu da se igra dosta. Nije moda samo haljina, suknja i to može i što si upravo rekla, šminka i neke minđušice slatke i neka kapa interesantna. Mislim, stvarno jeste, tu... Jeste, svako ko neće, da kažem, neće otkopčati kaput, pa da, prosto to je gubljenje vremena da nešto... Jeste, jeste, ali možete vi jako biti elegantniji u nekom lepom kaputu i da to bude onako... Ali mladi vole da se srede, tu nema šta, ali dovoljno ću raditi upravo preko šminke, nekog nakita i nekog dobroka, da kažem, nekog lepog kaputa, možda i neki, ajde da kažem, pojas ili neki kajiš tako sa šljokicom preko toga. Oko čega? Oko kaputa? Oko kaputa, pa ne može, znam. Može. Ja ne volim šljokice na kajšu, ali neki kajš sa dobrim šnalom, što da ne. Uh-huh. Što da ne, tako nešto. E sad, kada govorimo o trendovima, ti pratiš trendove, ali imaš neki svoj alternativni pravac kad je u pitanju moda. Tako je, ja i ne pratim. Ja i u stvari gledam što se dešava, ali ne gledam to da baš pratim, zato što smatram da svako treba bude svoj i pogotovo kao dizajnera, dobro i kao neko ko nudi nekome da se obuče, smatram da ta osoba treba da bude drugačija. Mm-hmm. To je neki moj cilj. Dobro, ali da li to znači da između ostalog treba i da kontriraš trendu? Šta, da li ako to si svoj, onda možeš i da kontriraš trendu, ili tako? Pa možeš i možeš i da ideš nekad sa trendom, ali ne izabereš to zato što je to trendi, nego zato što ti dobro stoji. I to može bude veliki, može bude problem kad je nešto trendi i sad vi hoćete pošto poto, a ne stoji, e to može da bude onako, izgleda smiješno. I zato trend mora baš da se, kako da kažem, onako razmisli, proba i vidi da li stoji toj osobi ili je to ili ne. Jer ako ne stoji, onda bolje da se ne... Ali mislim nekako za jednostavnost. Sad nešto, molim da kažem, od ovih ovdje kombinacija koje imamo, šta je ono za tebe, da kažem, pun pogodak za novu godinu? Godinu ili... U restoranu, na primjer. Aha, u restoranu. Možda ta crvena haljina? Pa ja volim crveno. Mm-hmm. Crvena haljina mi je opet sa aksesorijem, nakitom, može lepo i kosom i frizurom, može lepo da se... Ali sad bih morala da... Ja iskreno, meni se ovo dopada. Ovo haljina? Da, meni se ajde, to sviđa. Ove, evo da. Za sam kraj, šta bi predložila meni? Ajde, da kažem za neki stalnik za ovu godinu. Aha, tebi, dobro. Za restoran ili... Za restoran, recimo. Aha, dobro, čekaj sad. Da vidim da li ćeš pogoditi. Da li ću pogoditi? Dobro, ti kažeš što bi se sigurno stajalo, a ja ću ti onda reći da li je to nešto što, što jeste negde u pa mom stilu ili ne. Pa čini mi se da ti se ova svidjela sutnja. Jeste, može da bude interesantno, stvarno. Da. I lepo bi ti stajalo uz boju kose. Dobro. Možda čak nešto gore, puder, roze, tako. Puder roze da bude kao bluza. Da, i da to bude romantično. Pa da. Dopada mi se. Da. I hvala ću se dala na savete za naše gledosti. Hvala ću se bila gošća 150 minuta. Hvala vama.